Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip i da, dragi moji gledaoci, znam izašao je Red Dead Redemption 2 za PC. Ja ne mogu da verujem ljudi moji, izašao je konačno za PC, to znači da ćemo Ćalija moći da ga igramo, što znači da počinjemo novi serijal kao što je i GTA 5. Ogroman like bacite na ovaj video, ja jedva čekam da snimam Red Dead Redemption. Ali da, dragi moji gledalci, u ovom videu kupujemo novi auto u GTA 5. Najnoviji auto koji je izašao pre nedelju i po dana, ja nisam bio kući da ga snimim. Ali uglavnom da, uskoro krećemo i sa GTA 5 Roleplay na Facebook stranici koju imate dole u opisu. Obavezno je, lajkujte, imate dole u opisu. Evo mene ovde u GTA 5, kao što možete da vidite, i upravo se vozim na ovo najgore vozilo koje je izašlo u igrici. By far, ono, ne postoji gore vozilo od ovoga. Ali da, u ovom videu nećemo da gledamo gde sam se šetao po Los Angelesu, to ste već sve vi videli. Nego ćemo, dragi moji, da naručimo novo vozilo. A da bi naručio novo vozilo, ovo moramo da uništimo. Tako da bacit ćemo jednu sticky bombu i... Cool guys on the can explosions, they just stand there and act cool. Moramo da ga kupimo pre svega. U travel i transport, legendary motorsport, evo ga ljudi moji. 2 miliona kojnica Zo Russo, brate mili. Jedan od najjačih automobila koji je do sada izašao, jedan od najskupljih u celoj igri i najverovatnije jedan koji još neću probati u trkama, zato što šta, ja nikad ne probam automobil u trkama. Ali ono, pokušat ćemo, brate, podsjetite me. Zo Russo je stigo, request delivery. I get as soon as I can, kaže naš mehaničar i ljudi moji, sada ga čekamo. Dragi moji, stigao je Zo Russo u crvenoj boji. Holy shit, oh! Kako ovo dobro izgleda? Au, brate, ovo dobro izgleda u pičku materinu. Ja sam stvarno oduševljen, brate, ono, bez teksta sam, koji može da izađe iz mojih ustiju, koliko je ovaj auto lep. Jako mi se ljudi sviđa, jako mi se sviđa, brate, izgleda prebrutalno. Au, kako će izgleda kad ga nabuđimo? Sad ćemo da vidimo. Hoću da ga nabuđiš do daske. Hoću da ga nabuđiš do kraja. Šta sam? Gde sam ga udario pa treba repair vehicle, majke? Jebi se. Ok, armor upgrade pre svega, znači to moramo prvo. Onda race brakes. Onda engine, znači naravno najjači. Exhaust, ok, da vidimo šta imamo. Ujeb. Ok, ima 10 auspuh. 10. Ovoliko auspuh ima ovaj auto. Šta? O čemu pričamo mi? Ha? Šta? Šta? Na što ovo liči? Bože, sačuvi sa kloni, ovo je nešto najružnije ikada. Uopšte mi se ne sviđa. Ovo mi je okej. Ovo mi je okej, ali ovo nikako tebe. Mislim, ovo je stock exhaust koji je jako ružan. Ali ovo ćemo mi da stavimo, brate. Mnogo je ružan, ovo i ovaj. Znači ovo, pogotovo kad ih ima ovako više. Front bumper. Racing, brate, bumper. Ovo je stock, ovo je racing, ovo je stock, ovo je racing, ovo je stock, ovo je racing, ovo je stock, ovo je racing. Stock, racing, stock. Nekako kao da mu skidaju, ne želim da menjam ništa, brate, ostavit ću ga ovako. Grill. Ok, otvorit ćemo ga. Hood. Ovo je lepše od ovog. Ali stavit ćemo ovo. Lights. Xenon, naravno. Znači, bez razmišljenja, Xenon. Livery. Ne. Italijanska. Italijanska zastava. A ne, ima slova iza, mrš. Neka samo skonove reklami, bit će super. Plate, dobro, to ćemo naravno stavimo muđa, brate, zato što muđa na plavo će stavim, ne znam zašto, ali stavljam mi se. Chrome da bude jako lepo, jako primamljivo, ali ne, treba da bude mat. Da li da bude mat? Jebote, mat crven. Ne znam. Mat crven ne, ali crven formula. Red, da, ili čak lava red, čekaj, lava red. Jao, da! Lava red, naravno.
bez razmišljenja lava red. Secondary color, ok, to je ovo, to ćemo da umenjamo. Roof. Može krov da se stavi, znači ne mora da bude otvoren. Može krov, stavit ćemo krov, mate. Lepši izgleda sa carbon krov, iskreno. A, šta mislite vi? Carbon krov ili ovo? A dobro, ipak ovo, ajme, stavit ćemo stock krov. Ok, cell ne, spoiler, GTU, ovo mi se sviđa. Ovaj spoiler nije ružan. Ovaj spoiler nije ružan, stavit ćemo spoiler, ok? Transmission, ok, to je sve standardno što uzimamo svaki put, 50.000 za turbo. Wheels, ok, znači šta možemo za wheels? Ove su mnogo lepe, tako da ne mogu da se takmičim sa njima, osim ako mogu da stavim slične njima, a to su ove, tako da ići će slične. To je to, tires, tire design, custom. I stavit ćemo enhancements, bulletproof. To je to. I Windows, naravno, limo. Ujebote, da. To je to, nabuđali smo ga, izlazi. Oh, shit. Ovo izgleda brutalno, ljudi. Ovo izgleda. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem, brate, noć je lepši nego danju. What the fuck? Noć je lepši nego danju, braćuma. I ide kao lud, iskreno. Ujebem ti život. Ljudi, ovaj auto ide stvarno dobro. Ne znam kakav bi bio u trkama, zato moramo da ga isprobamo. Ali za sada ovo što ja vozim ovako po ulici, jedan je od bržih automobila, ali ono, to ćemo tek sve da vidimo kada budemo, ljudi moji, buđili ovaj auto i kada ga budemo lepo, to jest kada ga budemo buđili, kada ga budemo lepo vozili. To ćemo tek tada da vidimo, kada ga budemo vozili protiv Čaleta u trkama, onda ćemo da vidimo kakav je ovo auto zapravo. Uglavnom, hvala vam na gledanju. Mi se vidimo nakon sljedećih videa. Ovo je bio Muđa i mi smo danas igrali GTA 5. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. I obavezno lajkujte Facebook stranicu koja je dole u opisu. Večera sadimo live stream Call of Duty na telefonu, to jest Call of Duty Mobile. Igramo kastame sa vama, tako da dođite u što većem broju. Vidimo se, rap, rap, pa i peace.